Pilići vole raznovrsnu ishranu i vole poslastice, ali je najbolje da im ih date kasnije tokom dana. Pilići su kao deca. Ako im poslužite dezert uz obrok, najverovatnije će prvo pojesti poslastice, a možda će i potpuno preskočiti svoju uobičajenu hranu. Sa poslasticama budite kreativni i smenjujte ih na jelovniku kako bi ishrana bila raznovrsna. Sirova ili kuvana bundeva je fantastična poslastica za piliće. I semenke i meso bundeve daju pilićima hranu. Hranljivu sezonski odgovarajuću poslasticu. Druge zimske tikvice rade jednako dobro kao i bundeva, pa ih slobodno dodajte malo radi raznolikosti. Baš kao što uživate u toploj činiji ovsenih pahuljica hladnog jutra, tako i pilići vole ovas. Kuvana ovsena kaša je hranljiva poslastica za vaše piliće u hladnim danima, ali i sirova je dobra. Kombinovanje sirove ovsene kaše sa ptičijim semenkama za poslasticu također može da podstakne vaše ptice i da se kreću. Pilići se mogu hraniti kukuruzom direktno u klipu, zamrznutim, konzerviranim ili čak sušenim. Sirov ili kuvan većina ptica nije izbirljiva. Ako kukuruz sušite direktno na klipu, onda ga možete okačiti da visi kako biste pružili zdravu poslasticu, ali i malo zabave za vaše jato. Postoje određene kontroverze u vezi sa jabukama jer semenke sadrže cijanid. Ako vas ovo brine, jednostavno izrežite jabuku pre nego što poslužite svojim pilićima i odstranite semenke. Orasi sa uklonjenom ljuskom su odličan izvor proteina za piliće tokom jesenjih i zimskih meseci. Jesen je savršeno vreme za sakupljanje oraha. Postoji mnogo drugih sezonskih prikladnih namirnica za piliće kao što su šargarepa, kupus, kokice, kuvana testenina, ali i mnoge druge. Iako većinu namirnica koje jedemo možemo da delimo sa našim pilićima, postoje neke stvari koje treba izbjegavati bez obzira na godišnje doba. Iako suvi pasulj izgleda kao savršena poslastica za kljucanje, on zapravo može biti prilično opasan za vaše stado. Sirovi pasulj zapravo sadrži prirodni insekticid koji se zove fitohemaglutinin, koji je toksičan za ptice. Iako ih možda neće odmah ubiti, može izazvati oštećenje organa, što na kraju može dovesti do spore smrti, što ovu hranu čini jednom od najopasnijih koje treba izbjegavati. Pasulj se može davati kao hrana ako je natopljen i kuvan. Na taj način će ubiti hemaglutinin, čineći ga bezbednim za konzumiranje od strane vašeg jata. Tiosulfat je toksin koji se nalazi u luku koji napada i uništava crvena krvna zrnca. Ovo može izazvati žuticu, anemiju ili čak smrt u vašem jatu. Iako hranjenje crnim lukom može imati neke zdravstvene koristi, sve one se mogu naći u drugoj sigurnijoj hrani. Jednostavno nije vredno rizika. Imajte na umu da će pilići jesti skoro sve i da nemaju dobar osjećaj šta je bezbedno za jelo, a šta nije. Pazite ne samo na hranu, već i na biljke i drveće koji rastu oko vašeg kokošinjca, jer će vaše kokoške pokušati da jedu većinu stvari kojima imaju pristup. Nisu sve divlje biljke bezbedne i pogodne za konzumiranje. Pobrinite se da uklonite sve potencijalne opasnosti ili ponovo razmislite o lokaciji svog kokošinjca ako je potrebno.